Vreme je za poštovani gledovci Agrobiznis, moj vaš gost, prijatelj naše kuće, Goran Đaković, glavni odgovorni urednik. Dobro jutro, dobro jutro, došao. Pozdrav svima. Ili ima vrućine? Pa ima, ali podnosimo. Nismo navikli. Tako je, podnosimo. A i ko rano rani, dvije sreće grabi. Tako da mi... Šta si ti ugrabio? Ili ćeš ugrabiti? Ja se nadam da ću da ugrabim, ostaću malo ovdje i čekam. 52. broj, peta godina već kako izlazite, izlazi časopis, a u novom broju možemo pročitati šta? Pa u novom broju, da krenemo od seoskog turizma. Premijer Vučić najavio je letujte u domaćim kapacitetima, kao da je znao o čemu ćemo mi pisati ovog mjeseca. Dobro, u dogovoru ste, ali nema veze. Očigledno smo se dogovorili. Da. Sad nas neće oprati ništa, pa tako da neću ni da se trudim da objašnjavam. Dakle, mi smo predložili pet destinacija na koje bi preporučili da odete ako volite seoski turizam. Dakle, to su Brvnare Marković, etno selo Babina Reka, domaćinstvo Šekler, etno selo Stanišići i Rajski Konaci. Dobro, dakle, Stanišiće znam, a gde je ta Brvnara, gde se to nalazi? Ko kupi Agrobiznis magazin, taj će da vidi gde je, koliko košta pansion, polupansion, šta će da jede. Ovi sad o kojima ćemo govoriti, čisto sumnjam da će da idu na seoski turizam. Dakle, Agrobiznis magazin nastavlja istraživanje o tome koliko naši stručnjaci zarađuju i šta mi imamo od toga što oni rade. Dobro, za sad nismo našli mnogo šta imamo od toga šta oni rade, ali smo našli recimo da direktor instituta NS Seme, gospodin dr. Jegor Miladinović, ima preko 200.000 zaradu. Mesečno. Ali, samo? Da, ali ima i snajku za pomoćnika. Pa onda sve to ide u... Pa u jednu kuću. U kuću, dobro. Umeđu vremenu su nam preko Facebooka javili da proverimo gde mu radi brat, kaže, radi kod konkurencije. Čekaj, šta je sad, Milica, ova dekan Petrovićka ima 156. Dakle, najbolji je direktor instituta. Nije. Državni sekretar Danilo Golubović ima preko 250.000. Za razliku od ministarke koja jedva ima 150.000. Kako je to moguće sad? To nije u redu, to nije u redu. Tako je. E, i Snežana Janković, jesi čuo nekada za Institut za primjenu nauke u poljoprivredi? Pa jesam, kako ne. E, pa eto, jesi čuo nekada... Pa kolika je njena plata? Pa preko 250. Pa sitnica, stvarno. To nije u redu da gospodin ima 200, ona 150. Pa da, uz reprezentaciju jedno 300.000 godišnje, tako da se tu svega nakupilo. U međuvremenu smo otkrili da Ministarstvo poljoprivrede i institutima ne rade digitalno tačno. Ne znam kako je to moguće, ali, na primjer, gospođa Snežana nam je poslala informaciju da je njoj Ministarstvo poljoprivrede prošle godine uplatilo 31 milijon dinara za institut, a Ministarstvo poljoprivrede nas je obavestilo da im je dalo 29 miliona. Kako je ona dobila 2 miliona više, čiji digitalno nije u redu u sljedećem broju. Dobro. Ministarstvo nauke nije drugačija situacija s tim što ona tvrdi da je dobila manje, oni da su dali više. Ministarka poljoprivrede sa saradnicima. Tako je, ovaj godišnji izvještaj. Evo ga i pomenuti gospodin Danilo Golubović, koji je inače zadržen za evropske integracije. Priznao je za naš časopis na toj konferenciji za novinari i svim novinarima da od IPAR fondova praktično ništa neće biti pre 2017. najranije. Jer akcijnim planom koji je vlada usvojila još prošle godine, zna se da se akreditacija uprave za agrarna plaćanja radi krajem 2016. godine. Što po tome znači da pre 2017. ne može li da krene ni apliciranje čak za ta sredstva. Tako da ne znam čemu je bila priča. Ovo smo imali i pozdrave naravno od vašeg komšije. Iz Inđije, da. Šta se to u stvari dešavalo? Ja sam dobio kompliment da sam nakaza. Rističeviću, šta poslao dopis? Pa, ja sam njemu rekao da on je nešto komentarisao oko nekog protesta DS-a u Kragujevcu, njega su kritikovali neki drugi na Facebooku i ja sam mu rekao da se mnogo bolje snalazi u realitima nego u skupštini, pa da je bolje da je otišao u parove. Na šta je... Na šta on meni rekao da sam nakaza i ostalo. Dobro, i ovdje je... I onda su reagovali mediji. Naravno, ja sam uputio i pismo Maji Gojković i ministru kulture. Naravno, Maja Gojković nije reagovala. Verovatno čeka da vidi ko će da pobedi na izborima, pa će reagovati. Ko je reagovao? Šta je ovo? Blic, alo, kolega Zaharije Trnavčević. Zvali su i kolege iz BDV2. Dakle, iz svih redakcija, apsolutno da. Gospodin se nije izvinuo, ništa? Naravno. Pa nije njegov manir, tako da... Izvinjavam se ja njemu što se sve desilo. Dobro. Idemo dalje. Evo, ako stvarno želite da ostvarite... Opet problemi sa... Ne, ovo nije problem. Nije problem. Ovo je ideja. Dakle, želite 1000 evra po aru da zarađujete, evo možda je predlog da gajite malinu u zatvorenom prostoru, odnosno u plasteniku. Prema proračunima naših stručnjaka i naše kolege koje je radio
ovu reportažu, dakle, može i do 1000 evra na malini da se zaradi, ali mora da bude u plasteniku. Dakle, potpuno obezbeđena proizvodnja. Ovde to možete čitati. Idu nam vrućine, dakle, za krave je to izuzetno stresno. Nekad se verovalo kod nas da krave treba da budu ušuškane. Temperatura u štali je 10 stepeni, tako? Dakle, krave vole svežu klimu, a ne vrućinu. Nekada su u PKB-ovim farmama se nalazili zidovi, pa su došli kanadski stručnjaci i rekli razbijajte ljudi zidovi, krave ne mogu da dišu. Čim su probili te zidove, oni su za 30% podigli proizvodnju mlijeka. Dakle, krava traži svež vazduh, čist vazduh. E, ovo mi se dopada, lubenice, ja volim. Da, zaista nešto ekskluzivno, što ja mislim da je svetski hit. Stojeći, šta je ovo ideja? Ovo su viseće lubenice. Ovo je nešto zanimljivo. Ne znam da li će kolega uspeti. A ko to? A gde to ima? To je kod nas. Kod nas? Da, da, da. Ovo sam ja našao na Facebooku, jedan naš proizvođač je okačio. Detalji su u tekstu. I tako mu vise lubenice. Tako je, one vise, on je napravio jedan nosač za te lubenice i one praktično rastu u vazduhu. Tu ima i različitih objašnjenja i zbog čega to. A i lepo je estetski. A mogu da zamislim kako su i ukusni. Da tako nešto možda imamo i u nekim parkovima zaštićenim. Dobro. Sada prelazimo i na tov pilića, pčelarenje. Dakle, to su neke naše standardne rubrike gde savjetujemo proizvođače kako da ostvare najbolje rezultate. Zaštita bilja je u ovom periodu izuzetno važna. Zbog toga smo ovde naveli nekoliko receptura i načina kako se određene kulture mogu zaštititi. Kolege iz Hemiksa su nam dosta zaista pomogle u ovome, tako da su ovde predstavljeni preparati i na koji način deluje. Evo je lepota Srbije. Tako dakle, ovo je seoski turizam. O čemu premijer priča, a mi pišemo. Bravo, bravo. Dakle, možete otići na Divčibare. Koliko ti je uplatjeno na račun? Nije još, idem danas da otvorim dobro, račun. Dobro, biće, dobro. Biće. Dobro. Babina reka, Babina reka, vidi kako je lepo. Evo. Ovo je na površini od jednog hektara u Lazarevačkoj opštini, dakle divno, grad Beograd praktično, lepo, da. Trbušnica između Lazarevca 12 km i Aranđelovca 20 km, građena je u posljednjih 10 godina, za goste je otvoreno od juna 2010. Mnogo lepo. Dakle, zaista lepo, koliko mnogo vidim ima kapaciteta da ovdje može i neka slavlja da se napravi ozbiljno. Štekler, evo ga. Domaćinstvo Štekler, evo ga na Rudnu, dakle adresa Rudno broj 27. Svaka Rudno. Čast. Kako je ovo lepo. Da. Je li moguće da je ovo Srbija? To je Srbija. Eto. Ima malo i Srpske republike. Jesi predložio premijeru gdje bi on mogao? Mislim da mu pa predložiš evo, da širimo naše bratstvo. Da, ja bih otišao u Stanišić. Bio sam, mnogo je lepo. Da. Jako je lepo, svakim čast. Ali ako voli raj, evo i rajskih konaka. Rajski, da. Dakle, rajski Srbija. Koneci su seosko domaćinstvo. Dobro, ne, dobro jeste Bratska Republika Srpska, ali ostajemo u Srbiji, tako je da, predloženo, nećemo i a dobro. Da. Može pola-pola. Može. Evo, imali ste kolegu iz Sremskog rejona, vinara, dakle, mi pričamo upravo o tom vinogradarskom imidžu Vojvodine. Dobro. Magistar Jelena Tasić, autor teksta. Može se i, prvi put piše ako mi nikom naći u sljedećem broju. Tako je. Ovo je vinarija Dulka, s kolena na koleno se prenosi tradicija. Ne znam da li prepoznaješ koleginicu Jasminu Dragojlović, Dulku. Dakle, ona je nekada radila u našoj čuvenoj emisiji Brazde na radioteleviziji Vojvodine i pre nekoliko godina je rešila da se povuče, da uzme otpremninu i da se vrati u svoje selo, pošto ja koliko se sjećam, ona ima sestru. Svaka i ona je rešila da se bavi agrobiznisom, otvorila je domaćinstvo koje posećuju turisti jako i tu smo i obeležili pre dve nedelje 40 godina postojanje emisije Brazde. Dakle, zaista jedan lep povod da se sve... Pozdravljamo kolege, čestitamo jubilej. Čestitamo, tako je. Zaštita vinove loze. Tako je, magister Pilio Dakić redovno piše za naš časopis ovog puta o zaštiti vinove loze. Intervju u ovom broju sa Martinom Mehenom. On je savjetnik, odnosno ataše za poljoprivredu ambasade Kraljevine Holandije za ceo region Zapadnog Balkana. Jer priča srpski, pričali smo o poljoprivredi. Priča engleski, može. Ali može da razume i ponešto srpskog. Može. Ali mislim da je više stiljiv. Znači, ja irački, nisi ti tu bio, da viš arapski kako ja čitam i irački, nisi bio, bio pa, mi možda Irak. Dobro. Dakle, sa njim smo kako mi je ambasadorka, sad se nešto sjetio, ambasadorka Indije, je li dobro? Ruka je zdrava. Ruka je zdrava, dobro. Znači, od sada da dođe, da dođe, da dođe malo kod nas. Prepoznaješ kako postati, da. Pored Severine koja je ovo. A Keba, da, ništa, gde ti je? Malo, on je sedeo tamo. Mladi Kojić, dozvolio ti je. Pa nije se bunio. Dobro. Jeste neki su me pitali... Jeste probali, jeste li zali sladoled, jeste probali? Jesmo, odlični su, nego neki su me pitali gde mi je leva ruka.
Gde ti je leva ruka? Na struku. Pa, mislim, pa ne kako vidimo. Da se slikamo? Pa ne vidimo da li je na struku ili... 120 godina poslovanja, dakle 120 godina Zadružnog saveza Srbije. Da, lepa tradicija. Lepa tradicija, da. I evo, naravno, i 40 godina Brazde. Čestitamo još jednom kolegama. Direktor Novosadskog sajma, Slobodan Cvetković, verujem u oporavak. Dakle, ovo je intervju koji je on dao za Večernje novosti, a koji mi prenosimo. I naravno, utiske sa nedavno završenog Novosadskog sajma. E, još jedna zanimljiva priča dolazi nam iz Krećevca. Radi se o tri drugara, tri mladića, samo da ne pogrešim imena, Slobodan, Igor i Đorđe. Verovali ili ne, oni su otišli iz Beograda, pokupili se i negde u Topoli kupili imanje i zasadili su malinu, napravili plastenike, bave se proizvodnjom. Dobro, ima tu i tikvica i svašta. Tikvica, da, u plasteniku, a malinu polku su uzeli. Dobro, plastenik je budućnost i... Tako je, ali sve. Ono što je neverovatno da su tri mladića, tri drugara koji su radila u firmi ovdje u Beogradu, dakle, pokupili stvari, dali otkaze i otišli u selo. Ja s tim ljudima kraj, krivim. Tako je. Muškatle ko voli. Da, obavezno. Znaš šta je Lila? Paljenje vatre i Lila za Petrovdan. Ja se to kod vas radi ovdje u krajevima. U Valjevskom kraju je običaj i tradicija da se guli kora od divlje trešnje i divlje goraha 15-20 dana pre Petrovdana, recimo ovih dana. Ona se na suncu suši, niže se na žicu ili direktno na štap. Pali se vatra uveče, u oči Petrovdana, dakle 11. na večer, i onda se deca igraju sa tom vatrom. Lepo. I zaista je zanimljivo družiti se. Ja se sećam tih nekih svojih dana iz mladosti. Detinjstva. I detinjstva, tako je. Kućni ljubimci, slike, odnosno radovi, umetnost, redovno aha, su kod nas. Povrede. E, tako je. Ovo je već treći mjesec kako sarađujemo sa opštom bolnicom Belmedic, gdje govorim upravo o nekim problemima koji se mogu desiti u poljoprivrednoj proizvodnji, a radi se o zdravstvenim problemima. Ovo je jako dobro. I ovo su, dakle, ortopedske povrede. Prevencija, prva pomoć, lečenje. Tako je. Jedan od vrhunskih stručnjaka, dakle, ortopedski hirurg, dr. Marko Čvorović, govori za Agrobiznis o prvoj pomoći, prevenciji i lečenju takvih povreda. A narednog broja, ja mislim da ćemo govoriti o proširenim venama, što je također profesionalna bolest poljoprivrednih proizvođača. Sezona je i jagoda, tu bavimo se i otkupom jagode za švedsko tržište, kao što smo i ranije najavljivali, gospodin Boban izvozi jagode i kažu ovo da je jako... Ovo bio nedavno na sajmu... Na Expo Milano će biti u sljedećem broju. Radiš preko leta, nema... Radiš normalno, nema dvobroje, jednobroje, mi žanjemo, radimo... Pa dobro, znaš što, da sam i ja u komunikaciji sa ovaj premijerom i ja bi on to tako radio, pa, tako da svaka ti čast. Pa, napreduješ. Samo da čujem još šta treba da se radi, pa... da, ono što je sigurno da ćemo imati prezentaciju u sljedećem broju jednog traktora koji je pogoni se na metan. Dakle, bili smo u Milanu na Expo, ali smo išli i u okolinu Torina posjetili smo jednu fabriku biogasa gdje se proizvodi praktično taj metan kao biogas i traktori koji rade u toj fabrici su pogonjeni na biogas kao i traktori na njivama gdje smo mi bili. I zaista vidjet ćete, fantastični su rezultati, kolike su uštede u energiji, a samim tim i smanjenje zagađenja. Novi broj agrobiznisa je na kioscima. Od jutros. Tako, od jutros. Poštovani gledalci, javite se, dobit ćete po jedan primjerak agrobiznisa. Sve je za stiglo. Hvala lepo na učešću. Hvala vam.